našla sam svet, gde novu radost budi beskrajni let. Sve divne stvari opet deseti se, i više ništa nije isto, baš kao roller coaster. Jer popir si snove ostvaruju, kao pop, kao pop. Si nađi magiju, magiju. Nađi svoj, nađi svoj. Budu s nam, budu s nam. Bez brige budi i uvek znaj. Reći te magične, ja ću ti biti prijatelj. Jer popijezi snove ostvaruju. Misterija izgubljenog magičnog mehura. Ej, dobar dan, dobar dan, kako? Ej, bravo! Bravo, bravo! Gospodo, dobrodošli u Pixi Hotel. Vratite se uskoro dame i ponesite mnogo para. Vaša soba je pravo niz ovaj hodnik, posljednje vrata desno. Doručak donosimo u sobu, tačno u 9. Odmah ću pozvati nekoga da vam ponese prtljak. Sjajno. Oh, Guzmane! Molim vas, prtljak. Hvala. Wow, izbliza izgleda još veće. Jel da, Amor, jel da? Smiri se, čata. Dobro jutro, dame. Imate li rezervacije? Još bolje toga, gospodine Rolo. Radio Pixi me šalje po zadatku. Ocenjujem sve hotele u magičnoj dimenziji. Ovo je moja koleginica. Zdravo. Teško da ćete naći bolji hotel u celoj magičnoj dimenziji. Kako prelepo mesto. Vrhunska usluga. Vidjet ćemo. Naši slušalci žele da čuju sve o našem boravku u vašem luksuznom hotelu. Bićete uslužene kao princeze. Molim vas, raskomotite se. Spremna, Amor? Ovo je najluksuzniji apartman u hotelu. Oh, wow. Tu je čak i pokretni ormarić za odeću. A kreveti? Uopšte nema kreveta. Dame, ovo je samo hol. Spavaće sobe su ovamo dole. Evo vam mapa i voki-toki. Pazite se da se ne izgubite. Idite za mnom. Ovuda. Ovde je čuveno dugino kupatilo. Veoma udobna spavaća soba. I naravno minijaturni golf teren. Ako vam nešto zatreba, pozvonite i ja ću se smesta pobrinuti za to. Guzman će se inače brinuti o vama. Samo pozovite. Profesore Poxroy, šta nije u redu? Izgubili ste moj ranac. U njemu su dragocene stvari. Prešao sam pustinje i džungle s njima i izgubio se u vašem luksuznom hotelu. Loke! Postaraj se za ovo, nađite taj ranac! Ranac istraživača, imaš li neku ideju, Guzmane? Ne, nemam nikakve veze s tim! Sredit ću ovo, ne brinite, treba mi službeni auto! Ne troši previše benzina i nemoj da brzaš, što su nove kočnice! Baš izgubili, zar ne? Jedva čekam. Taksi, taksi! Onuda! Da, Tijun, besprekorno je čist. Zdravo, Sherry, kakav je sok od maline? Reći ću ti odmah! Kako ste svi? Smeju
savršeno, zaista ništa više ne mogu da tražim. Naravno da možeš, hajde usudi se. Hoću mi. Hajde, u Visteri apartmanu se sve želje ostvaruju. Medene ruže, želim da zaronim latici medenih ruža. Da? Samo sekundu, loket. Ne znam baš, to je samo luda želja, ipak mogu li? Možeš, moraš, baš zato što je luda želja. U redu, reći ću, želim vulkansku tortu, već dugo čeznem da je probam. Čula si, vulkanska torta, nemoj da gosti čekaju. Prvo donesi tortu, paranac. Pomeri se skuda, skoli se, skoli se, skoli se, skoli se, skoli se, skoli se, žuri. Treba mi torta! Čekaj! Vulkanska torta! Pravim jednogodišnje! Stavi na račun Misterija apartmana! Strašno je osjetljiva! Bolje da je ne tresiš! Reći ćeš mi kasnije! Našla si tortu, sjajno! Imam još jedan hitan zahtev. To je jedinstven, veoma skup model. Zdravo! Koji model vas interesuje? Dekin, prolećni, otmeni, kombinovani? Recimo da želiš X luckastog. X luckasti? Model za eksperte. Zvoni samo kad vi to želite. Ne zaboravi da pročita. Pročitat ću uputstvo kasnije. Stavite na račun Visteri apartmana. Hej, zaboravila si tortu. Ako ti dosađujem, samo reci. Floksi, udalji se od tog ranca! Magični mehur, ovo je moj srećan dan. Hoćeš? Dođi po njega. Imaš li X luckastog?
A moj ranac? Jeste li našli moj ranac? Ne brinite, profesore Poksnoj, držimo sve pod kontrolom. Da li znaš gde smo stavili insekticide, a? Evo ti jedan poklon, Loket. Šumska esencija, trulo! Želiš još? Loket, ima još jedan zahtev. Pa, kao klinka sam želela da imam jednog. Reci mu. Da mu kažem, zove se Enormolus, čupavo stvorenje, ogromno i jako mekano. Gigantolus, Imanolus, ne, Enormolus, imate li nešto tome slično? Evo, najveća lutkica na svetu, skroz je isušena, samo dodajte vodu i bop, postaće Enormolus. Sjajno, na račun Visteri apartmana. Tražiš nestašnog patuljka kraljevca? E pa otišao je onuda. Ćao, Loket, postaću ti razglednicu kada stignem. Porasti. Ne zaboravi razglednicu! Izvinite, samo pošaljite račun na Visteri apartman! Danas nemam sreće! Magični mehur, odlično, gospođice. Unapredite, gospodine Rolo. Loket, od sada si glavna za odeljenje izgubljeno nađeno. Hej, uspela si sve da pronađeš. I vulkansku tortu. Vas dve, znači vi ste bile gošće u Visteri apartmanu. Da, i bilo je neverovatno, skroz su nas razmazili. Molim sok od malina, na račun Visterije. Plaćate u kešu? Pardon? Ništa nije džabe, naročito u Pixi hotelu. Da vidimo, medne ruže, vulkanska torta, baloni, x lutkasti, načinjena šteta ljudima i stvarima, šteta učinjena hotelu, ogromna životinja. Nikada nećemo moći da platimo ovo, ne mogu ni da izgovorim ciferu. Ne morate da izgovorite da biste platili. Nije baš dobro, prevruće, suviše hladno, vruće. Hvala. Počeši mi nos. Ovde ima još prašine. Ovde i ovde. I ovde. Očistite to. Kako dobra ideja da svim gostima damo zvonca. Manje radimo, za nekoliko meseci čata Jamor će isplatiti dug. Kad smo kod toga, prijao bi mi još jedan sok od maline.